Dobro jutro. Počinje jutarnji program. Ja sam Gordana Stijačić. U posljednje 24 sata nam je stiglo osveženje koje smo dugo čekali. Lakše smo disali i lepše spavali. Od jutros je bez padavina, ali je sveži na planinama. Na Kopaoniku je 14 stepeni, Staroj planini 15, na Crnom vrhu 16 stepeni. Najtoplije je u Negotinu gde je već 23 stepena, a u Beogradu je trenutno 22 stepena. U Arilju je... U međuvremenu sve se smirilo, možemo da kažemo da je sveži, ulazimo u novi dan. A kakav će nam on biti, reći nam Maja Spirić koja je na ulicama Beograda i Natalija Vidić koja je na zapadu Srbije, ona se javlja iz Užica. Prvi je radni dan, s druge strane u jeku smo godišnjih odmora. Ima li užurbanosti na ulicama Beograda, pitamo našu nasmejanu Maju. Majo, dobro jutro. Dobro jutro. Majo, mnogo je radova na gradskim ulicama, mnogo servisnih informacija i mnogo kulturnih manifestacija u glavnom gradu. Hvala ti na svim podacima. A u podnožju planine, kakva je Zlatibor, mnogo je prijatnije ovog jutra. Kakvi su dani u Užicu? Pitamo našu Nataliju. Natalija, dobro jutro. Dobro jutro, red kiš. Dogovoreno, Natalija, jedva čekamo da vidimo šta se tamo dešava. Hvala mnogo i tebi, našoj Maji, na izveštaju. A u iščekivanju novih padavina, koje su najavljene za sredinu sedmice, sabiramo utiske prethodnih vrućina i svežijeg, ali i sparnog vremena za vikend. Uživamo koliko možemo na temperaturi koja je napokon oko proseka za ovo doba godine. Kakav dan očekujemo? Hoće li biti više sunca ili oblaka? Pitamo Anu. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Goca. I tebi i našim koleginicama i naravno svim našim gledalcima. Dakle, Ana, danas i narednih dana uglavnom temperatura oko prosječnih vrednosti za ovo doba godine, a za vikend toplije u našim krajevima uz više sunca. Hvala ti na izveštaju. Aktuelne vremenske prilike ponovo su povećale koncentraciju alergena u vazduhu, pa je od juče nivo polena ambrozije na maksimumu za osobe koje su preosetljive, a to je oko 20% svetske populacije. Problemi počinju i tako će sa oscilacijama biti do početka oktobra. Kako stoje stvari, izgledat ćemo leti ići na planine, a zimi na more. A svakako je prijatnije umjesto u klimatizovanim prostorima boraviti u prirodi. I baš zbog toga mnogi su ubrzali svoje godišnje odmore, pa umjesto u avgustu na letovanje su otišli početkom jula, a omiljene destinacije su seoska domaćinstva. Ovog leta pravi hit su turistička domaćinstva u Banatu zbog brojnih jezera, ali i blizine rumunske granice. Zbog velikog broja turista i na drugom kraju zemlje u opštini Lebane registrovano je desetak seosko-turističkih gazdinstava. Vrelina koja je u prvoj polovini jula pogodila Srbiju po svemu sudeći ponovit će se i u avgustu mesecu. Prema najavama meteorologa, ekstremne temperature imat ćemo i tokom narednog meseca. E, kakav će biti avgust? To zna naš prvi gost, Nedeljko Todorović, meteorolog, prognosičar. Dobro jutro i dobro nam došli, Nedeljko. Dobro jutro. Hajde prvo da počnemo od onoga o čemu pričaju svi vaše kolege. Najavile su čak 24 tropska dana u avgustu. Da li će ih zaista toliko biti u avgustu mesecu? Pa taj termin toplih sa temperaturom od 40, neću da kažem preko. Da, utešno zvuči. A kakvo vreme nas očekuje do kraja meseca? Evo, videli smo do petka će biti uglavnom temperatura oko prosječnih vrednosti, za vikend više sunca i više temperatura. Šta se očekuje? Da, danas i sutra to je, ako zaokružimo, to je 40, ali pošto imamo precizno merenje, ja onda govorim taj vrednost u decimalu. Tako da građani opet malo kad čuju onu prognozu pa će biti 40, oni to malo preuveličavaju i još dodaju neki stepen. U svakom slučaju, toplo leto se nastavlja u principu, ako kažemo, sem ove nedelje u kojoj smo sad, u kojoj smo ušli, tu će biti blago osveženje, po znacima navoda. Tako da i u avgustu možda očekujemo tople dane i čak i sa nekoliko dana sa ekstremno visokim temperaturom, to podrazumemo one 35-36, one koje dostižu temperaturu ljudskog tela. A da, biće sparno sad, mislim, inače sparno. Osveženje, nego onda bude toplo i sparno. Da li je to uobičajeno? Jeste. Ljudski organizam može biti na neki način i ugrožen ako je temperatura 35 stepeni, a vlažnost vazduha 100%, iako recimo
recimo 45 stepeni temperatura vazduha, a vlaga 50%. Kakva je računica ovih dana i kakva je računica se završi olujom? Pa nam recite, da li se tako očekuje i do kraja avgusta? Pa evo, spasila požara. Evo, videli smo da ima požara u Grčkoj, bilo je u Makedoniji. Pa toplog vremena. I onda posljednja 2-3 dana u julu ponovo porast temperature, tačnije od subote, to je 28. čini mi se, ili tako negde, porasta temperature, dostizanje nekog maksimuma, sledi normalno blagi pad temperature i plus još uvijek je manjak vlažnosti u zemljištu koji je nastao još u februaru, martu i aprilu mesecu. Dobro, a da li nas je ta kiša od pre 15 dana... biljni pokrivač osuši, onda su to povoljni uslovi. Kako će da nastane posle požar? Da li je to ljudska nemarnost ili prirodni uzroci? Sad da ne pričam dalje o tim mogućnostima. Normalno da raste vjerojatnoća za pojavu požara tih... Recite, da li to što je temperatura mora iznad 30 stepeni će uticati možda da bude više onih superćelijskih oluja, oluja i ne, po mom mišljenju ne. Ne igra to bitnu ulogu uopšte. Da. Mnogo hvala na svim odgovorima i na svim pojašnjenjima. Nedeljko Todorović. 7 sati je vreme za vesti. Idemo slikom u centralni deo informativnog programa. Naša Aneta je sa nama ovog jutra. Aneta, dobro jutro, da čujemo vesti. Hvala ti, dobro jutro tebi. Dobro jutro, poštovani. Teme i naslove iz dnevne štampe analiziramo sa Milošem Garićem, urednikom portala Kosovo online. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, u subotu je u Loznici sahranjen ubijeni granični policajac Nikola Krsmanović. Ministarstvo pravde Republike Srbije izdalo je saopštenje u kome se kaže da će svi uključeni u teroristički akt Fatona Herizija, koji je ubio policajca, biti izvedeni pred lice pravde, najstrožije sankcionisani. Pa šta znamo? Ko su biti? Koliku opasnost sa prostora Kosova i Metohije iz tog jednog potpuno neuređenog sistema i u pravnom i u bezbednosnom i u svakom drugom pogledu generiše i razliva po čitavom regionu upravo to stanje koje danas vlada na prostoru Kosova i Metohija, koje je oličeno u ekstremnoj vlasti Aljbina Kurtija. E sada u ovom slučaju dolaska ove jedne kriminalaca, ali kosovsko društvo, albansko društvo ga slavi ovih dana i to pokazuje zapravo stvarno stanje problema i suštinu zbog čega se sve uveka i svih onih ratnih zbivanja. Ti ljudi su za ogroman deo albanskog društva heroji. I sada ono što se dogodilo i zbog čega je taj čovek odlučio da dođe na prostor centralne Srbije, da u okolini Loznice pokuša da pređe preko Drine i da li mu je to zaista bio cilj ili mu je cilj bilo nešto drugo, zašto je bio naoružan, šta je bio njegov motiv da uradi to što je učinio, to je sada nešto što... O njegovom bratu, o roditeljima, o ženi. Znate kako, vrlo čudnih okolnosti ima, tu nema nikakve dvojbe. On je veče pred nego što je počinio taj teroristički akt i koje govore generalno i o stanju zapravo u kosovskom pravosuđu i u kosovskim zatvorima, požalio se na tretman i na psihičku i na fizičku torturu. Ispostavilo se da se javio sa telefonom svog brata, onog čovjeka koji se kasnije navodno oglasio iz Nemačke, iz Hanovera, da kaže da su mu dokumenta ukradena i da je njegov brat u svom posjedu imao njegov pasoš, ovaj Artan Haziri. Zapravo, to su sve oni elementi ovog šta su im bile namere. To može da ukazuje na tu jednu švercersku migrantsku rutu koja funkcioniše, koja postoji preko prostora Balkana. Da li je to? Govorim da je to jedan razređen kriminalni posao koji godišnje srpskom narodu i prema državi Srbiji, koju generiše zvanična politika Prištine i Aljbin Kurti, nešto što je zaista opasno za čitav region, i ne samo za region, nego i za čitavu Evropu. I to je nešto o čemu bi morali da razmišljaju i na Zapadu kada daju podršku Aljbinu Kurtiju. Kada je u pitanju ovaj slučaj?
Pa teško je, teško je zaista očekivati. Kosovska policija je u službi Aljbina Kurtija. On je potpuno instrumentalizovao već dugo i kosovsku policiju i kosovsko pravosuđe. Puno obespravljenje srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije koje traje, evo samo da sad uzmemo ovih poslednjih nekoliko godina, od kako je Aljbin Kurti na čelu vlasti u Prištini, toliko toga Kosova stvore elementarni uslovi za normalan život ljudi. Znate, tu su ugroženi i Albanci. O Srbima, naravno, ne treba puno trošiti reći šta se sve... Kajaći tekst u albanskim medijima i na društvenim mrežama, plakati sa likom teroriste Fatona Hajrizija, To što je on kriminalac, što je čovjek koji je iz tog jednog miljea gde odgovorne izjave prethodnih dana na ovu temu. I napadaju se čak i oni delovi albanskog društva, malobrojni, ali koji postoje... Da je naša policija pokazala građanima Srbije i poručila brzo... Žive Srbije da sa ovakvim kriminalicima i da sa ovakvim pokušajima nema kompromisa, da se prema njima energično postupa i da se stavlja do znanja da je država Srbije u stanju da se efikasno i brzo izbori sa ovim pojavama. Jer to je ono što je od osnovne važnosti da vi pošaljete poruku svima onima koji bi možda eventualno na ovaj način hteli da unose nekakvu nestabilnost u Srbiju, da iskoriste eventualno takvu jednu novu... Pišemo kratko za kraj. Biden se povukao iz predsjedničke trke. Mnogo hvala na svim odgovorima. Miloš Garić, urednik portala Kosovo Online, bio je gost. Hvala vam. U muzeju Staro selo u Sirogojnu otvorena je izložba oživljavanje tradicije farbanja vune prirodnim materijalima. Tehnika kojom su naše bake bojile i stvarale najlepše odevne predmete, torbice, prekrivače i staze. Za 4 dana počinju letnje olimpijske igre u Parizu. Od mnogih naših sportista očekujemo olimpijsko zlato, ali nekako najviše navijamo za Novaka Đokovića. To mu jedino nedostaje, sve drugo je već osvojio. Gost jutarnjeg programa je Viktor Bubanj iz Teniskog saveza Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hajde odmah na početku da nam kažete zbog čega Novaku toliko znači zlato sa olimpijskih igara. Pa, prvo što na olimpijadi predstavljate, ono statistički da nađemo, jedino mu fali to zlato i to je... Nažalost, možda i zbog prevelike želje što hoće prethodnih godina, odnosno prethodnih olimpijada, mu stalno nekako pobegne za malo. A šta je uzrok te loše sreće na prethodnim olimpijskim igrama? Šta možemo da zaključimo? Pa evo, 2 puta... Olimpijskom komitetu je od velikog značaja da se Novak pojavi u Parizu. Da, imaće, ali opet oni treniraju manje više svi na terenima gde se igraju i mečevi na kraju. Tako da, i pored specijalnih uslova, na kraju svih treniraju. Imamo, to je sad prilika posle 7 godina, imat ćemo u Beogradu, u Pioniru se u 2. nedelji septembra, odnosno 14. i 15. septembra, igra naša reprezentacija. I to je prilika svi naši, ne samo Novak. Istika i vrlina koja je Novaka krase. Nekako smo u situaciji da vidimo da on uvek bio raspoložen i uvek motivisan na najvišem nivou. Bolji moraju da propuste sad. Da li žele, ne znam, ali moraju zbog prevencije povreda i svojih karijera. Ali... Želja je uvek tu da se igra. Da, evo i rekli smo malo pre da su mečevi zakazani za 14. i 15. septembar u hali Aleksandar Nikolić, kada će naša Davis ekipa igrati protiv reprezentacije predvođene Cicipasom. I negde se šuška po gradu da bi to možda mogao da bude Novakov oproštaj. Pa, da li je kucnuo čas? Pa ovako, sad iz ugla ovde Teniskog saveza gde ja radim, mi ne bismo želeli. Bilo bi nam uvek dobro da ostane još koju godinu. Ali svi znamo u kojim godinama je. Ovo je, kažem, čudo. Ne u tenisu. Oči da su mnogi komentarisali meč Đoković-Alkaraz i nekako su rekli da su u nekim trenucima praktično videli 2 Novaka na terenu. Novaka od pre nekoliko godine ili od pre decenije i sadašnjeg Novaka. Da li Novak mogao još na tom vrhunskom nivou da igraju nekoliko godina? Pa ako ovo sad vidimo, River daleko od klade, pa se nadamo da će biti dobar i u budućnosti da će da se kotira barem
upola dobro kao njegov otac. Eto, tako da kažemo, to bi bilo savršeno, ako može. Jedna devojka je na mrežama napisala. Svega da sluša želje deteta prvo, možda ima tu još puno vremena. Da. Mnogo hvala na ovom gostovanju. Nekako mi se čini da kada pričamo o Novaku, nikako ne možemo da preteramo u pohvalama. Naravno, mi mu želimo zlato na olimpijadi i navijamo za njega iz sveg srca. Hvala vam još jedan put na razgovor. Nema čeli, hvala na pozivu. Gost jutarnjeg programa. Sada o vestima koje su obišle celu planetu. Sofija Knežević je sa nama. Vest da je predsjednik Biden se povlači iz predstojeće izborne trke. Sofija odjeknula je širom sveta. Tako je i možda došli u Ameriku davnih dana. I, dakle, kažem, ona se zalagala tokom svoje kampanje i ovako u poslednjih godina i za obezbeđivanje određenog statusa imigranta. Iskazuje jedan patriotski duh, međutim, nije u tom svom saopštenju uopšte se založio, odnosno podržao upravo nominaciju Kamale Harris. Tako da, recimo, predsednik predsedničkog doma Američkog kongresa, republikanac Mike Johnson, pozvao je Bajdena da momentalno podnese ostavku, a upravo je Kamalu Harris kao drugu u tom lancu komande optužio da je ona učestvovala u jednom najvećem zataškavanju u političkoj istoriji Sjedinjenih američkih država, budući da je ćutala i prećutkivala ove činjenice o lošem, da kažemo, mentalnom Bajdenovom stanju, odnosno njegovoj nesposobnosti da vodi državu uopšte i naredne 4 godine, pošto se i pokazalo u poslednje vreme, jeli da... Kandidatura je možda deo predizbornog procesa, da su tako možda planirali? Pa nema tu što oni su planirali da on istraje, ali... buduća, jeli, šefica države, kao kandidat za budućeg šefa države, bila bi tako prva žena, naravno, prva žena ne samo afroameričkog i azijskog porekla, već i prva žena predsednica svakako, ako bi se to dogodilo, ali naravno do novembra još ima vremena, pre toga slede konvencije. Vidjet ćemo, naravno, svašta se priča, svašta se sad analizira, svašta može da se očekuje, ali hajde da sačekamo da vidimo pa ćemo analizirati dalje. Da, u Bangladešu od petka je plivo stabilizaciju i sada nas slikom vodiš u Egipat. Jo, idemo u Deltu mnogo više nego ranije i tako. Da, Sofija, evo pričamo i o olimpijskim igrama u programu, ali ovog putanje kamena s ramena, oni imaju nošenje balvana. Tako je, da, zanimljivo u svakom slučaju, zahtevno fizički, ali zanimljivo. Da, mnogo hvala na ovim interesantnim slikama, naravno na svim informacijama. Hvala tebi i hvala našim gledalcima. Ostanite uz RTS, brzo se vraćamo. I na kraju jutarnjeg programa govorimo o muzici. Gost jutarnjeg programa je Dimitrije Vasiljević, džez pijanista, kompoziciji i stvarenjima, o nagradama. Iz studije je izašla jedna nova kompozicija, Ester, pa nam recite nešto o tome kako zvuči, još nije publika imala prilike da je čuje. Tako i jeste, Ester je jedna od najnovijih. Da je u pitanju, nekako tokom leta imamo priliku da slušamo neke vesele ritmove, ali čini se da ova balada može zaista da bude mnogima omiljena i da obeleži mnogima leto. Pa zašto je to tako? Da li je to upravo zbog te velike emotivnosti koju nosi ta muzika? Da, pa evo, izašao je spot, još uvijek je nisam objavio na svom, pa nekako, što bi rekao, dobitna kombinacija, da, koja se ljudima sviđa. Dobro, najavili smo vas kao džez pijanistu, rekli smo da ste kompozitor, da ste predavač, da ste profesor na Univerzitetu u Virđiniji, u Sjedinjenim Američkim Državama, pa šta najviše volite da radite? Da li može jedno bez drugoga? Da li sve postižete? Da, pa to je odlično pitanje. Eto, ja bih rekao da sam prvo i pre svega izvođač, jer sam tako negde i krenuo da se bavim muzikom. I prvo sam postao profesor, da kažemo, eto, zbog nekakve lične egzistencije, da bih ostvario način da prosto živim normalno, jel, kao izvođač finansijski. Međutim, onda sam shvatio da izuzetno volim taj poziv i da izuzetno volim prenošenje znanja svojim studentima, koje mi ispunja opet na poseban način. Tako da bih rekao da je to nekako sveto trojstvo muzici i da ne mogu jedno bez drugog. Da, vi ste rođeni Beograđanin, ali kao što smo rekli, već čini mi se 17 godina ste u Americi i dolazite povremeno ovde u Beograd, držite koncerte. Festival koji ljudi vole, koji je nedavno ponovo aktiviran.
I rekao bih da u Americi postoje slojevi jazz scene. Dakle, tamo ne morate biti zvezda da biste bili poznati i uspešni, dok u manjim zemljama i na manjim scenama poput Srpske i nekih drugih evropskih zemalja ipak je, da kažemo, ta klasna orijentacija, ta diferencijacija između zvezda i onih. Ta delatnost filmske kompozicije je nešto što je sasvim drugačije od ove delatnosti komponovanja kanta autorstva, da kažem za ovo što sviram. Uglavnom se bavim dokumentarnim filmom, radim za naše razne produkcije, slovenske produkcije. I kako će vam proteći ova sezona, da kažemo, kako će izgledati vaš rad do kraja leta? I swing i modern jazz, ali na neki naš način i dajemo mu naš srpski balkanski pečat. Da, to nam je drago da čujemo. I kada će Beograđani imati prilike da vas čuju? Pa eto, kao što malo pre rekao, ne bih ništa konkretno da najavljujem, ali radim na tome da održim barem jedan solo piano koncert sledeće zime i sledećeg leta nešto mnogo više, možda čak i sa bendom da dođem ovde pa da održim nekoliko tih manifestacija. Da, mnogo vam hvala na gostovanju. Naravno, želimo vam i Grammy nagradu i još mnogo, mnogo aplauza i mnogo uspešnih projekata, mnogo spotova i da nam dođete ponovo ujutro. Hvala najlepše na pozivu. Da, hvala još jedan put vama. Ovo je kraj našeg današnjeg druženja. Hvala što ste jutro se izabrali da se budite uz jutarnji program RTS-a. Uživajte u danu koji je pred nama. Meteorolozi kažu da će danas biti temperatura letnja, sasvim prijatna, do 34 stepena, u glavnom gradu 33 stepena, a kiša se očekuje u sredu i četvrtak, za vikend ponovo veoma toplo vreme. Hvala vam.